Dobar dan. Dobar dan. Zoran Kesić je malo pre rekao da bez ljubavi nema peglana. Nema. Ja, stvarno? Jesu. Vaš osmeh govori o tome. Svaka čast. Ja bih rekao da ljudi koji imaju taj osjećaj, koji imaju ovakav osmeh kao vi, mora da naprave dobro stvar, odnosno dobro peglanu. A za dobro peglanu kobasicu znači treba da budeš i raspoložen da bi napravio dobro peglanu. Imaš i volje i svega. E to zaista tako? Tako je, tako je. Sad. Dobro društvo? Dobro društvo sa voljom, sa ljubavlju da se pravi to. Dobra atmosfera? Dobra atmosfera. I na kraju dobro piće da se zalije kad se... Da vas pitam, šta najbolje ide peglana kad se pravi? Mislim, šta na trpezi da bude? Mislite, vi ste bar svjetski kuvar. Mislite od mesa za peglanu? Ma ne, nego tu, pored, okolo. A, postavljamo, znači, za meze mislite? Da, za to, naravno. Ovo s peglanu kobasicu sečemo i mirotski kačkavalji, ovčji sir. A šta pijete? Dimljeno meso, znači, specijalno ove godine smo imali dimljenu konjetinu i dimljeni biftici i juneći. A pijemo po običaju. Koje piće, e sad ću da pitam, koje piće najbolje ide dok se pravi peglan? Najbolje vino. Vino, koje? Crno. I sad tako vi jedan dan, dva dana, koliko dana? Dva dana ovde. Ne, ne, nego koliko dana pravite, odnosno koliko dana mesite? Koliko dana pravimo kobasice? Da, mi stalno pravimo kobasice, znači ne dozvoljavamo da nemamo kobasice. Znači, kobasice se suši otprilike 24 dana. Da. Znači, prve nedelje kad napravimo kobasice, mi onda sljedeću nedelju pravimo drugu turu i tako sve ide redom. I svake nedelje meze na stolu? Pa jeste. A? Jeste. Da se ne preteruje malo? Ne, ne, mi ne preterujemo, pa malo. Da. Malo, ali dobro. Jeste. Dobro, ajmo da kažemo, vidim dobro ide i prodaja, nisam još probao, ajmo da kažemo vaš način. Vi, jeste vi kreator ovoga, imate li savjetnike neke, kaže li neko, je nemoj to daj ovo, ili se zna linija? A linija se otprilike zna, međutim, ovih se konsultujemo sa kolegama, znači tako. Da ne bude jednoobrazno svake godine, da bude jedno isto na štandu i to. Neke promjene mora da se uvode. Peglana kobasica 2015. koje ima karakteristike? Nisam osim. Koje su karakteristike peglane kobasice ove zime? Rekao 2015. ali ona je počela se pravi sigurno i ranije. Ošem, ne, u 2014. godini. Pa... Šta ste menjali? Šta se menja? Ne, šta ste vi menjali, kao rekli, aj ove godine da nešto... A u suštini u recepturi se ne menja ništa kod nas, ali ja sam to rekao da se menja ovde kad namještamo štand, na to sam mislio. A to, ne, ne, ja mislim razno, na, znači, ja mislim na sastav. Ne, ne, sastav kobasice znači ja ne menjam, ja u nekoj tradiciji moje porodice sigurno 200 godina prave peglane kobasice. Bravo. Pravio moj pradeda, pa moj deda, pa otac, pa sam ja nastavio, znači ja baš sad i moj sin je tu. A kamo ga sin? Pa tu je on trenutno negde, možda da imao neku porodicu. Negde pobjedu, da. Da, da. I znači tako to, mi godinama, znači receptura se ne menja, sastav mesa. Ja mogu samo da kažem da stavljamo juneće meso, ovčije meso i kozije meso. A sada, procentualno koliko stavljamo, to je naša porodična tajna. Tako je. Dobro, recimo za 50 kg. Da. Peglane, gotov proizvod. Za 50 kg peglane kobasice, znači, treba negde oko 120 kg sirove. Znači, meni 40 do 42% ostaje od ukupne mase kad se osuši. Aj sad matematiku. Koliko uložite da bi uradili 50 kg? 50 kg znači da, znači sirove kobasice ili suve? Ne, ne, da izađu suva 50. Pa suva znači 120 kg. Pa tu negde za 50 kg suve kobasice nam trebaju između 80 do 90.000 provizorno. 80 materijala. 80 do 90.000 materijala. Da. Vi ste prvi sa kojim o tome razgovaramo, imam razloga što. E sad peglana se prodaje od 2,5 do 3. Je li tako? Ja sam peglanu, znači, prodavao sve po 3.000 dinara. Dobro, svaka čast. Da reši mi, ja pitan zbog ovoga. A prodajem po 3.000, ljudi možda prodaju i za 2.500, ali suština u peglanoj kobasici je kvalitet mesa. Znači, odabir mesa.
po dva dana, znači, meso odvajamo od žilica, odvajamo od masnoće. Jer kad ostane masnoća... Ma ja vas, prijatelj moj, pitam sljedeće. Može li ovo da bude biznis ili još uvijek zadovoljstvo? Može, na većih količinama može da bude biznis. A za veće količine je potrebna sirovina, je tako? Potrebna sirovina, potrebna je radna snaga. A sirovinu treba da obezbedi politika, vlada Srbije, ministarstvo, jeste, stočarstvo, jeste, Stara planina, je tako? Sa stokom se kuburi i dalje, znači, najveći problem u ovome kozije meso, znači. Najbolja peglana kobasica je kad je pravite od kozijeg mesa, a gde da nađete toliko kozijeg mesa da vidite. Rekli ste 200 godina tradicije. Hoće li dođe dan da od ovoga može da se pravi ozbiljan biznis? Jel verujete da će vaš sin moći to da radi? Može ako hoće da nastavi, znači da se... Ma treba da obezbedi i da investira, da obezbedi da investira mašine, sve što treba, da se prodaje, količina je potrebna. Meni pa počeli su tu peglanu kobasicu, znači tvrde da može leti da je prave u nekim komorama. E, to. Ne znam, ja čisto sumnjam. Jer znate i sami da sam bio radnik u ugostiteljstvu u Tigru dole, te komore sam ja koristio, što mi sada pričaš, pre 30 godina, takve komore. Stavljao sam ja kobasicu kad napravimo i u komori na ventilatori i stavim je na planinarskom domu gore, ispod krova. Pa nikad kvalitet peglane kobasice iz komore ne može da bude kao kvalitet kobasice kad se suši na vetru. To može da pričaju svih šta hoće. Tako je. To je to. Ja vam zahvaljujem za razgovor. Kako beše, samo ime i prezime? Stojanović Čedomir, a štand Lane. Čestitam. Želim vam još 200 godina generacije da radite. Hvala i ovako, uz ovaj osmeh. Hvala. Prijatno.